Hoćemo jako ili ćemo ostaviti? Damo ja. Fars. Daj sad ja tebe. Daj. Daj sad ja tebe šuru. Daj. Hođe. Ja, kako ćemo ovako, a? Udari pravo bol, nemoj ovim vodu drati. Čekaj. Ajde. Trenira, ne. Ajde. Ej. Sad ja tebe malo. Sad kao idi, ajde. Nemoj, maš. Nemoj više, šefa! Možeš malo, ajde. A ne boli, ale? Ne boli kurac. Ajde. Ti mene strano uzdaraš. Pusta se to, sad ćemo sjedan. Sad krijeće najbolji dio. Aj. Ne di se, čekaj. Namjesti taj pan. Ajde. Vidiš dobro. Ajde još ćemo malo, ajde još malo. Ne mogu ja. Neću te puno, ja. Nemaš kurac, glava trni. Moram se. Nemoj ovako sad jebim. Moram se. Maki podašim, ja. Ja. A vidiš koliko vam nosi, sad ta radi. Dobar. Tja.